član 3. amandman je podneo poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Hvala vam.Poštovane dame i gospodo, kao što su poslanici SNS istakli već više puta u dosadašnjoj raspravi, da bi država Srbija mogla da obezbedi sredstva za svoje velike i važne potrebe, u koje svakako spada i dostojan odnos prema memorijalima, ali i sve drugo što je zaista potreba ove države, ona mora da se razvija, ona mora da stiče. Danas je to u Srbiji realnost. Između ostalog, zbog toga mi sada raspravljamo i o ovom zakonu koji predviđa i tu vrstu brige. Danas je Srbija, po mišljenju znamenite revizorske kuće Ernst & Young, među 15 najuspešnijih zemalja u Evropi kada je reč o broju investicija. U svom zvaničnom nalazu ta kuća je Srbiju pozicionirala na listi top 15 zemalja po prvi put od kada se ova lista izdaje. I to dovoljno govori na temu kakve su prilike u našoj zemlji danas i ako treba da se poredimo sa nekim prošlim vremenima, kakve su bila nekada. U odnosu na prethodnu godinu, Srbija je investicije uvećala za 157% i po ovom osnovu posao je pronašlo 20.000 ljudi. To je naravno proces koji ima svoju dinamiku i koji mora da se održava. U vezi sa tim procesom, pre samo dva dana i u Pančevu otvorena je nova investicija, odnosno započet je novi dobar projekat koji će obezbediti posao za dodatne stotine ljudi. Posao vredan u stotinama miliona evra i posao koji je lično otvorio i koji je svojim prisustvom obeležio predsednik države Aleksandar Vučić. Tom prilikom mi smo utvrdili da će po svim projekcijama planirani rast u Republici Srbiji nadmašiti 3,5% i mi očekujemo da to može biti čak 4%. To je dakle sve ono što je realnost u našoj zemlji danas, to je sve ono što nam omogućava da se dobrim stvarima mi u Srbiji bavimo. Mi ćemo to svakako nastaviti da činimo, a šta rade drugi, neka ostane njihov problem. I one avetinski prazne klupe žutog preduzeća s druge strane, nek budu poruka Draganu Đilasu šta je on to kupio. Hvala lepo.